Večer, poštovani gledalci, dobrodošli. Vreme za novo izdanje emisije Između redova. Tema večerašnje emisije je nesreća na bulevaru Medijana. Verujem da se sećate svi te velike, velike saobraćajne nesreće u koje je 19-godišnji Nemanja S. bukvalno pokosio 12-godišnjeg Andreja i 48-godišnjeg Dejana Ilića. U Osnovnom sudu u Nišu danas je počelo suđenje. Da pogledamo kako je sve to izgledalo danas. U Osnovnom sudu u Nišu počelo je suđenje Nemanje S. koji se tereti da je u saobraćajnoj nesreći na bulevaru Medijana u Nišu 4. januara 2021. godine vozeći Audi C Quattro usmrtio dva pešaka, 12-godišnjeg dečaka i 48-godišnjeg muškarca. Na prvom ročištu saslušani su okrivljeni, jedan svedok, kao i oštećeni, odnosno porodice preminulih. Okrivljeni je pred sudom izjavio da nije kriv za delo koje mu se pripisuje. Majka poginulog dečaka kaže da je zadovoljna početkom suđenja. Mislim da ćemo da izguramo sve kako treba i da ćemo da dobijemo ovaj slučaj. Međutim, naravno, meni kao majici i to što idemo na 12 godina, da pređemo preko tih 8, meni kao majici to ne znači mnogo i značilo bi mi kad bi mi se vratilo dete, ali u svakom slučaju moram da budem zadovoljna, ipak će da odsluži koliko toliko, eto. Advokat odbrane zatražio je neuropsihijatrijsko veštačenje kome se usprotivio javni tužilac. Da, mi su se usprotivili psihijatrijsko veštačenje s obzirom da imeći bio da su okrivljeni branili ćutanjem. Znači, nije bilo nikakvih indicija da je psihijatrijsko veštačenje neophodno u ovoj fazi postupka. Vidit ćemo kasnije u kom pravcu će ići odbrana, pa će shodno tome sud doneti odluku hoće li prihvatiti taj predlog za psihijatrijske veštačenje. Mi smo sa angažovanim stručnim savjetnikom i sudskim veštakom iz reda sudskih veštaka saobraćajne struke utvrdili da u momentu nezgode brzina vozila Audi bila 152 km na čas. U toku postupka sam istakao da je apsurd da sudski veštak saobraćajne struke nije utvrdio najvišu brzinu vozila Audi, već je utvrdio najmanju brzinu od 131 km na čas. Zašto? Zato što nešto mora da vam bude jasno. Kvalifikacija optužnog predloga nije više ista kao što je sad. Zato što se radi o krivičnom delu, ne kao što sada stoji u optužnom predlogu da je zaprećena kazna od 1 do 8 godina, već se radi o krivičnom delu da je zaprećena kazna od 2 do 12 godina zatvora. Odbrana smatra da je postojao preveliki uticaj javnosti pre početka suđenja, kao i da mediji iznose more neistine i laži. Kada će biti zakazano naredno ročište, još nije poznato. Gost u studiju Belomi televizije, advokat oštećenih gospodin Bratislav Stojanović. Dobroveče, dobrodošli. Hvala što ste ovde. Dobroveče, zahvaljujem se na pozivu. Evo da se orijentišemo upravo oko brzine kojom se kretalo ovo vozilo, odnosno brzinom kojom je vozio zapravo Nemanja S. Audi A6. Vi ste rekli ovde da sudski veštak utvrdio da je najmanja brzina 131 km na sat, a da ste vi zapravo odbrana je tako utvrdila da je najveća brzina 152 km na sat. Interesuje me da li je tužilaštvo naložilo da se utvrdi i najveća moguća brzina i najmanja moguća brzina. Kako to da je u tom izveštaju pisalo samo najmanja moguća brzina je 131? Znate kako, s obzirom da se radi o pritvorskom predmetu gde je tužilaštvo faktički doveden u situaciju da brzo izvodi dokaze i da brzo prikuplja dokaze, tako da je tužilaštvo brzo i prikupilo dokaze. Tužilaštvo je radilo krajnje profesionalno, zamenik javnog tužioca je odradio svoj posao prikupljene dokaza veoma brzo, ažurno i profesionalno. Međutim, u samom tom primedbe, kad sam ja dobio nalaz i mišljenje sudskog veštaka, da ne zamaram, što je jednostavno i kratko da se izjasnim, ja sam blagovremeno reagovao ostavljenom rok od 5 dana. Postoji prijemni štambilj suda gde sam na vreme 1. marta dostavio svoje primedbe. U tim primedbama na nalazi mišljenje sudskog veštaka saobraćajne struke, koji je profesor doktor sve više strukovne škole u Nišu, koji je iskusan, jedan od najboljih sudskih veštaka na jugu Srbije. Međutim, on je za mene veštačio, nije mi ošte bilo jasno, i ja sam u toku postupka objasnio danas da se radi o apsurdu. Za mojih 24 godina radi se o prvom
nalazu veštaka gde je određena najmanja brzina. Obično se određuje šta? I najviše i najmanja brzina. Ja sam upravo iz tih razloga angažovao, što mi zakon dozvoljava, drugog sudskog veštaka profesora doktora iz Kragujevca, koji je utvrdio sa simulacijom saobraćajne nezgode da je najviša brzina bila 152 km na čas. I blagovremeno sam dostavio tužiloštvo. Tužiloštvo je bilo u cajtnotu sa vremenom zbog produženja pritvora, što apsolutno shvatam. Iz tih razloga tužiloštvo nije ni reagovalo prilikom formiranja optužnog predloga i daljeg postupanja zbog samog cilja za produženje pritvora. Tužiloštvo je uspjelo sa produženjem pritvora. Na današnjem glavnom pretresu zastupnik optužnog akta tužilac je uspeo da ovaj nedostatak i tu nepravilnost ispravi tako da se prihvatio i ovo veštačenje. Tako da je početkom sledećeg meseca zakazan je novi glavni pretres, gde će na glavnom pretresu sudski veštak saobraćajne struke se izjasniti na moje primedbe u pogledu najviše brzine od 152 km na sat. Ali hipotetički misle li da je moguće sada da i odbrana radi svoje veštačenje? Znate kako, po zakonu, po procesnom zakonodavstvu u Republici Srbiji, mi imamo svi procesna ovlašćenja i odbrana i oštećeni i zastupnik optužnog akta da iznosimo primedbe na nalaz mišljenja veštaka. Normalno je da odbrana se bori, angažovaće stručni savjetnik iz reda sudskih veštaka, ali je najvažnije da sudski veštak saobraćajne struke da odgovor na osnovno pitanje. Znači, on ne može nešto da veštači odokativno i paušalno iz razloga što je stvarno uviđena ekipa odradila profesionalno svoje deo posla. Svi tragovi su, bez obzira što je bilo mokro, što su bili noćni uslovi vožnje, zbog toga što je klizav kolovoz zbio, zbog toga što je došlo do velikog uznemirenja javnosti, s obzirom da se radi o zoni grada koja je gusto naseljena i o ljudima koji se međusobno znaju, koji su maltene svake večeri šetali pre kritičnog događaja, oni su uspjeli krajnje profesionalno da odrade svoj posao i da evidentiraju sve tragove uviđene dokumentacije. Što je najvažnije, osnovni materijalni trag iz ove saobraćajne nezgode je ulupljenje i oštećenje zadnjih desnih vrata na vozilo Audi. Sudskom veštaku saobraćajne struke je bilo dostupno da ode u policijsku stanicu, da uzme i da izmeri koliko su oštećenja bila i da utvrdi pravu brzinu. U 21. veku postoji ES katalog, postoje elektronski simulatori, elektronski programi koji utvrđuju na osnovu oštećenja određenih tipova i vrsta vozila kolika je sudarna brzina bila. Jel vi hoćete da nam kažete da je moguće, znači u potpunosti odrediti brzinu, odstupanja su kolika? Pa da vam kažem, odstupanja su mala zato što su to precizni programi, da kažem da odstupanja ne postoje. Gotovo da ne postoje. Apsolutno, kad vi izmerite... Znači ako neko vozi hipotetički 148 km na sat, može se utvrditi da je vozio baš to? Može, ako se na vreme izmeri udubljenje na vozilu. Vozilo je i dalje prisutno, ipak je to vozilo, jako vozilo, sa jakom karoserijom. Ako se izmeri udubljenje na vozilu, mi možemo sa sigurnošću utvrditi o kojoj brzini se radi. Ovde je jako važna ta brzina zbog toga što ukoliko se utvrdi da je brzina veća od 150 km na sat, onda automatski menjate kvalifikaciju krivičnog dela. Onda se proglašava nasilnička vožnja, je li tako? Znate zašto? Prvo moram gledalcima da objasnim da mi živimo u jednom velikom gradu. Međutim, u ovom našem gradu postoji razlika između siromašne i bogate populacije. Ta bogata populacija vozi automobile poput Audija, koji su mali sportski tenkovi, da ne govorimo o velikim džipovima, a s druge strane imamo radnike propalih preduzeća koji voze i dan danas neke jugiće, čak nekad i u ovom gradu vidim Fiću. Ja Fiću nikad nisam video u Beogradu, ili u Kragujevcu, iako je nastao u Kragujevcu, ili gore na severu zemlje. Ovde u Nišu vidim Fiću. Zamislite kakav je to saobraćajna nezgoda bila da je u zoni nezgode bio kontakt između ovog vozila i neke zastave od pre 40 godina. Zašto to pričam? Pričam iz razloga što je zakonodavac bio prinuđen da prati sve nove redovne savremene tokove sa novim automobilima. Upravo ti novi automobili su prisilili zakonodavca da 31. maja 2018. godine promeni, odnosno da dopuni zakon o bezbednosti saobraćaja na putevima u pogledu nasilničke vožnje.
Ranije je bila nasilnička vožnja, takozvana bezirna ili bahata vožnja, gde se ti bezobzirno i bahato ponaš tako što ćeš u saobraću. Zakonodavac je bio prinuđen da doda još 4 tačke. Jedna od tih tačaka je brzina za naseljeno mesto koje je veće od 90 km od dozvoljene brzine. U zoni nezgode je bila dozvoljena brzina 60 km na sat. Znači, sa 150 km radi se o kvalifikaciji dela nasilnička vožnja iz člana 41 stav 2 tačka 3 ZOPS-a. Zakona o bezbednosti. Šta to znači? Za koju je kazna predviđena maksimalna? Apsolutno. Mi sad dolazimo u jednu situaciju. Znači, ne radi se više o nehatnom krivičnom delu. Znači, ja sam seo u vozilu, upravljao sam vozilom, izletao mi je neko kod stop shopa, bilo je klizavo, ja ću nehatno odgovarati za to što sam ga ubio. I kazna će mi biti od jedne minimalno do 8 kazne zatvora. Ja sam učinio nehatno. Međutim, sada se radi o umišljenom krivičnom delu, to je takozvani eventualni umišljaj. Ja sam svestan da se krećem brzinom u zoni nezgode gde mi je dozvoljena brzina od najviše 60, kada je mokar kolovoz, kada je vidljivost loša, krećem se preko 150 km na sat. Znači, ja sam umišljeno učinio krivično delo u pogledu osnovnog ugrožavanja bezbednosti saobraćaja na putevima, a što se tiče posljedica u vidu smrti jednog deteta, jednog punoletnog građanina Niša, ja sam učinio svesni nehat. Prema tome, zaprećena kazna zatvora je od minimalno 2 do maksimalno 12 godina zatvora. Dobro. Inače, optuženi se na sudu branio time da zapravo on pominje još jedan automobil, je li tako? I da je on pokušao zapravo da je ušao u kružni tok sa tim automobilom i da je on pokušao da zaobiđe taj automobil. Je li to tačno? Znate kako, svako ima pravo da se brani. Ne, interesuje me da li je prilikom veštačenja uzeto u obzir to i da li je negde, da li su negde pregledane kamere koje sigurno postoje sa jedne i sa druge strane, kod stop shopa i tako dalje, da u tom trenutku, otprilike u tom istom vremenu prolazi još jedan automobil. Je li to utvrđeno? Pitanje je na mestu i pitanje je veoma bitno za dalje razrešenje ove krivično-pravne stvari. Nemamo ni jedan izdvojen snimak sa sigurnosnih kamera. Nemamo? Ne, ni jedan izdvojen. Tužilaštvo ne raspolaže ovim dokazom. Znači, nemamo ni jedan izdvojen snimak, ne znam iz kojih razloga. A drugo, mora da znate jedno, optuženi se u fazi prikupljanja dokaza, pošto mu je određen pritvor, branio ćutanjem. On je danas prvi put objasnio nekom automobilu koji se navodno kretao ispred njega u kružnom toku, jer on se kretao iz Mokranjčeve ulice. Kako Mokranjčeve? Išao je iz pravca Durlana, išao je iz pravca... Stop shopa ka... Ne, ne, ali pre toga se kretao... Iz Durlana. Iz Durlana se kretao... Da, da, do stop shopa. Da, pre toga se kretao iz Durlana i šta je suština? Suština je mnogo jednostavna. On tek danas prvi put pominje to vozilo. Znači, veštak nije imao tu mogućnost saobraćaja nezgode, tako da on nije to veštačio. Nije ni mogao. A nema ni jedan materijalni dokaz. On je rekao, navodno, da kao sa desne strane je pokušao zapravo da zaobiđe upravo to vozilo i da mu se u datom trenutku učinilo da je došao zapravo do, ne u klasičnom smislu sudara, ali u principu da se uplašio od tog vozila, da ga nije dobro zaobišao, pa iz tog razloga krenuo ka biciklističkoj stazi. Znate kako, znate kako, kako da ne, prisustvovao sam danas glavnom pretresu, pažljivo sam slušao. Znate šta je tu najvažnije? Najvažnije je da je on objasnio da je to vozilo naglo počelo da prelazi na njegovu saobraćajnu traku, jer sam on kretao srednjom, s obzirom da desna kolovozna traka ima 3 saobraćajne trake, znači on se kretao srednjom i da je on zbog toga stegao volan, spustio glavu i... Više se ničega ne seća. Ali čekajte, čega se sećaju ostali? Hajde da vidimo šta kaže prijatelj Dejana Ilića koji je, eto, pukom srećom izbegao sve ovo, reagovao je na vreme. Šta on kaže u trenutku kada se nesreća dogodila? Šta je on rekao? Da li je video vozača? Da li je vozač pritrčao, pomogao? Znate šta, Dejan je imao veliku sreću iz razloga što je on pričao sa svojim prijateljem. Oni su išli u jednom neobaveznom razgovoru, kretali se i u datom trenutku on je čuo neki udar.
Pošto je on čuo taj udar, onda se okrenuo. Tu u stvari bio udar u maloletnog dečaka, u dete. 25 metara je odletelo dete, ili da? Da, i zato se on okrenuo i njemu je bio dovoljan korak ili da krene malo unazad i da faktički propusti vozilo, da mu udari njega, koje je pokosio njegov prijatelj. Da li on bio u nesvesti ili... Pa da vam kažem, on je bio u šoku, on je svedočio, on je bio čovjek u šoku, znači on se uplašio, to je strahovit udar, saobraćajna nezgoda složena, znači taj trenutak čovjek doživljava... Ne može da se seti ovih tih detalja. A šta kažu devojčice koje su bile u automobilu? Znate kako, ne bi ja o svim tim pojedinostima da ne utičem na odbranu, ipak odbrana ima pravo, devojčice, maloletne devojke... 15 godina? One nisu, 16 godina koliko ja imam informaciju u momentu nezgode, one nisu danas saslušane, tako da je bilo neprofesionalno s moje strane da ja komentarišem njihove iskaze. Znači, posle njihovih datih iskaza, na sledeće zakazano glavnom pretresu mogu da se osvrnem na njihove iskaze. Ja znam o tim iskazima u tužilaštvu. Jedna devojčica je sedela na mestu suvozača, druga na zadnjem, u zadnjem delu vozila, znači niko nije želao to da se desi. Mi moramo nešto da shvatimo. Dobro, naravno, mi moramo nešto želao, da shvatimo da se radi bez obzira ovako tragičnim posljedicama. Radi se o jednoj osobi koja u momentu nezgode stvarno nema još 21 godinu života. Znači, radi se o osobi koja je dosta osetljiva što se tiče samog vođenje postupka, da se radi o mladoj, nezreloj osobi. Da kažemo, gledao si da si izrazio saučešće, je li tako? Jeste, on izrazio saučešće. Ja sam zamolio i sudiju i tužioca i sve prisutne da imamo obzira prema tom mladiću, zato što ipak je i on nečije dete i bez obzira šta se desilo, mi samo utvrđujemo kako se desilo saobraćajna nezgoda. Branilac je zahtevao veštačenje njegovog psihofizičkog stanja itd. itd. koliko je sposoban da on učestvuju u tokom postupku, to ima pravo svako na takve predloge. Vidjet ćemo u toku postupka šta će dalje biti. Ali za nas je najvažnije da... Ali otkud to veštačenje sada, njegovo psihičko stanje? Kako to? Pa znate kako procesno, kad smo mi bili, ja sam zreo čovek, znači vi ste zrela osoba, kad smo bili u nekim tim godinama, uvijek se pričalo o našem psihofizičkom stanju. Da li smo mi bili sposobni da učestvujemo u saobraćaju sa tako snažnim vozilom, kako smo reagovali i tako dalje. Znači, to su sve teoretske mogućnosti na koje on ima pravo. Međutim, da bi se sve to dokazalo, treba da se veštači, treba da se vidi. Ali evo sad mi vi recite, pošto radite i kao sudski veštak. Ne radim kao sudski veštak. Radim i kao branilac u nekim saobraćajnim nezgodama. Ranije ste onda radili, ranije, dobro. Šta vi konkretno mislite? Da li je zaista, da li treba promeniti negde zakon u tom nekom segmentu u smislu da se mladim vozačima ne daju automobili koji su izuzetno, izuzetno snažni, jer prosto deca koja nemaju dovoljno iskustva u vožnji ne mogu prosto da savladaju automobil. Pa znate zašto? Trebalo bi promeniti zakon iz razloga što ovaj mladić nije imao sreću. On je, znači, stekao vozačku dozvolu B kategorije kao srednjoškolac. Dobro. On je završio srednju školu i on je kao srednjoškolac stekao, znači, pravo i ranije nego što ostali stiču i postao iskusniji u vožnji zahvaljujući njegovoj profesiji kojom treba da se bavi kasnije u životu, ali očito je da zakonodavac mora da pooštri, znači, upravljanje vozilom. Postoje zakonske obaveze šta je podrazumevamo sa probnom vožnjom. Tu je dosta u zakonu o bezbednosti saobraćajima, putovima odrađeno. Probna vožnja podrazumeva da uveče od 22 do 5 ujutru ne može početnik da vozi, onda se određuje sa koliko godina. Smatram, s obzirom da često redovno prisustvujem simpozijama o saobraćaju, smatram da je osnovno da zakonodavac promeni da jedna maloletna osoba koja brzo stekne, znači kao što sam ja stekao kao gimnazijalac vozačku dozvolu B kategorije, da treba da prođe određeno vreme da određenu kubikažu... Pa o tome vam govorim, da, jer vi ste ranije... Znači, apsolutno. To vam kažem, vi jeste ranije radili, dakle, kao sudski veštak i verovatno, da, to je sada pitanje koje negde visi u vazduhu. Da li mladi ljudi vrlo često uzmu automobile od roditelja, a još uvek nisu dovoljno dobri vozači? I tada se otvorilo to pitanje... Pa jeste, znate šta je... Je tako? To je ogroman problem.
Kažu da mladi baš imaju problem, ili tako? Tako da ne. Mi imamo problem kada govorimo o saobraćajnim nesrećama, mladi najčešće stradaju. Mi imamo problem što vozimo dugo i ja dugo vozim, non stop sam na točku, imam problem da vozim auto koji ima 3000 kubika. Koji ima 180 ili 200 konja. Zamislite 180 ili 200 konja da vozi dete sa 19 godina ili 20. To je za mene dete. Tako da bi zakonodavac u tom pravcu trebao da promeni, da pooštri, da ograniči kubikažu prema starosnoj dobi određenih sticalaca vozačke dozvole. Ali ovde trebamo jedno da istaknemo bitno, da trebamo da pojačamo, da pooštrimo kaznenu politiku. Dobro. Da trebamo ta krivična dela sa umišljajem, ne moram da kažem da je ovde, mi smatramo da je ovde se radi o eventualnom umišljaju, ta krivična dela sa eventualnim umišljajem kao što su radile zemlje u okruženju, trebamo da normiramo u zakonu, znači da propišemo tačno zakonom, da pojačamo kaznenu politiku, da ta minimalna kazna zatvora bude isto kao ubistvo u pokušaju, da bude od 5 do 15 godina, a ne od 2 do 12. A kamol od 1 do 8. Zamislite neko ko izazove saobraćajnu nezgodu sa smrtnim ishodom dobije 15 godina zatvora i 5 godina zabrane upravljanja vozilom po pravosnažnosti 15 godina zatvora koje odleže. Jer tu nema smanjenja krivične sankcije posle 2/3 i određivanje uslovno otpusta. A u ovom slučaju ima. Pa ne u ovom slučaju, da vam kažem, u ovom slučaju, vidit ćemo kako će se odvijati dalje postupak. Da, teoretski da, teoretski da. Da, da, ne govorimo o konkretnom slučaju, nego generalno o kvalifikaciji ovog dela. Pravimo pauzu, gledamo reklame, pa onda nastavljamo. Dobrodošli nazad. Pratite emisiju Između redova. Otvorimo brojeve telefona za vaše pitanja. Gost studiju Belomi televizije, gospodin Bratislav Stojanović, advokat oštećeni. Govorimo o nesreći na bulevaru Medijana koji je pre izvesnog vremena šokirao javnost u Srbiji. Tada su, kao što ste mogli maločas vidjeti kroz pokrivanje, organizovani i protesti gde su Nišlije zapravo tražile izmenu zakona o bezbednosti u saobraćaju. Dakle, govorimo konkretno o ovoj saobraćajnoj nesreći u kojoj je poginulo 12-godišnje dete i 48-godišnji Dejan Ilić. Vi ste zapravo zastupnik majke preminulog, je li tako, 12-godišnjeg Andreja. Generalno, kada govorimo uopšte o ovim saobraćajnim nesrećama, kako ocenjujete saobraćajnu kulturu? Evo, vi ste maločas rekli da smatrate da bi određene stavke trebalo da budu rigoroznije kako bismo smanjili broj saobraćajnih nesreća na ulicama čitave Srbije. Ali, da li ta saobraćajna kultura negde dolazi iz porodice? Tako da ne, sve što radimo u našem društvu dolazi iz porodice. Sve što radimo dolazi iz porodice. Međutim, znate šta, za mene je neshvatljivo za ovako veliki grad kao što je Niš, da mi nismo imali zvanično snimljen stop shop. Ipak je to jedna saobraćajnica koja je prometna. Kako mislite zvanično snimljeno? Zvanično snimljeno od strane državnih organa. Da se postave posle ove saobraćajne nezgode, kamere, koje mogu da snimaju i kasnije da se koriste u toku postupka. Ali dobro znate da je održan sastanak Niške policije i rukovodstva grada Niša i rečeno je da će upravo tu biti postavljene kamere, je li tako? Do sada nije to urađeno. Dobro. Da li su i vaše saznanje da se tu često održavaju te bahate vožnje, trke i tako dalje? Jer su građani negdje ukazivali na te stvari. Pa sam, znate kako, sam optuženi mladić je danas objasnio, malo me je zbunio, objasnio da kada je izlazio iz kružnog toka, da ga je ta saobraćajnica podsetila na autoput. Znači, on je tu saobraćajnicu poistovetio sa autoputom. Je stvarno velika saobraćajnica. Ali to jeste, tako izgleda. I upravo iz tih razloga... Iskreno, tako ćemo reći, tako izgleda. Jeste, upravo iz tih razloga treba postaviti radare, treba postaviti kamere, treba obavestiti učesnike u saobraćaju da ih neko posmatra, da dobijaju kazne i u tom slučaju više nije bitna kultura. Kaznite ga i posle toga više neće nikada učiniti prekršaj. Isto, da. Halo, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Da li bi advokat mogao da odgovori u trenutku nesreće da li je mladić bio pod uticajem droge ili pod uticajem alkohola i kada je uzet na ispitivanje, da li uveče ili ujutru i da li je vozilo bilo ispravno?
U redu, hvala vam puno. Što se tiče alkohola i droge, već je rečeno da nije ništa konzumirao od toga. Da li je saslušan iste večeri ili sutra ujutru? Ja stvarno, to za mene nije bitno. Ja se izvinjavam gledalcu, stvarno to svi, da vam kažem, i svi državni organi i pravosudni organi profesionalno rade svoje posle, sve je profesionalno odrađeno. Znači, prvo određen policijski pritvor, kasnije određeno pritvor od strane tužiloštva i tehnički pregled je odrađen, sve je to odrađeno profesionalno. Da li je vozilo bilo u ispravnom stanju? Jeste, dobro. Tehnički ispravno vozilo. Dobro. To vas pitam iz razloga što je bilo nekih nedoumica i u vezi toga i uopšte u vezi toga kog trenutka je saslušan Mladić, ranije bilo rečeno. Bile su zapravo insinuacije da je saslušan tek sutradan ujutru. U redu. Halo, dobro večer. Dobro večer, Dušice. Veliki pozdrav vama i gospodinu. Ne znam koga zastupa, to me ne interesuje. Ali strašno me je zabolelo kad je rekao pa Mladić, pa ne znam, psihičke probleme. Gospodine advokate, ja sam radila sa decom, sa srednjoškolcima. Slažem se sa vama što kažete, sve potiče od porodice. Ne može moje dete da uzme kola koja vrede 60, 70, 80 hiljada eura. A da ja kao majka ili otac ili bak ili deka ne znamo. To je prva stvar. Druga stvar, ukoliko, verujte mi, ja vam kažem, ja mnogo volim decu, ja sam emotivno vezana za decu, ja sam plakala dok ste vi pričali. A verujte mi, ovaj slučaj mora da dobije, ja znam, mene 90% ništa ne znaju. Ne pokušavajte da ga branite. Ovde mora da se napravi presek, draga moja Dušice. Presek i da se zna. Da, pa šta ako je završio školu? Pa nemojte, molim vas, svi završavaju škole. Kako i na koji način o tome nećemo da pričamo? Ali ovo ne sme, vi kažete, pa šta izgubljeni život? Pa molim vas, pa da se izgubi dva čoveka. Čovek je ostao deca siročići, a ova majka izgubila sina. Pa jedinca dete. Pa znate li šta znači to? Ja sam doživjela to u životu. Suprugu 34 godine sam izgubila i dan danas tugujem i plačem. Da, ali da vam kažem nešto. Vi očigledno niste pratili emisiju od početka, jer da ste pratili emisiju, onda biste znali da je u pitanju advokat koji zastupa zapravo oštećene, konkretno majku 12-godišnjeg Andreja, i u prvom delu emisije mi smo govorili o samom slučaju, a vi ste očigledno uključili televiziju. Da pojasnite nešto, ja se izvinjam, jednu rečenicu samo. Večeras gostujem u svojstvu pravnika. Dobro. Znači, sa pravne strane gledano, kao pravnik, kao advokat, objasnio sam šta znači mlađe punoletno lice koje izazove saobraćajnu nezgodu. Nisam ja nikog pokušao da branim, samo sa pravne strane sam objasnio da je zakonodavac propisao određeno postupanje prema mlađim punoletnim licima, a to su lica koje u momentu nezgode ne navrše 21 godinu života, što je ovde bio slučaj. Zaprećena kazna je maksimalna. Ja se zalažem se da bude maksimalna kazna zatvora i 12 godina, ali s druge strane sam objasnio na čisto ono što je zakonodavac prema starijim maloletnim licima propisao. Ako je to neko pogrešno protumačio... Ali vi ste se orijentisali upravo na tu temu zbog toga što je bilo polemike u medijima nakon te nesreće, kako to da on nema i dalje probnu vozačku dozvolu, ima 19 godina, ali ispostavilo se da on zapravo ima završenu školu za vozača i on ima vozačku dozvolu C kategorije. Iz tog razloga on nije bio u obavezi da ima probnu vozačku dozvolu, već ima ovu normalnu vozačku dozvolu. Jer je završio srednju školu za profesionalne vozače. Upravo iz tih razloga sam se nadovezao. Zbog toga ste vi govorili. I sa kasnim promenama zakonodavca se opet radi o mladim osobama, samo zbog te probne vozačke dozvole. Dobro, možda naša gledateljka nije baš bila u temi. Halo, dobro večer. Dobro večer, želim. Izvolite. Pozdrav za vas, Dušice, i za vaše goste. Hvala takođe. Ja nisam tu u pravnom smislu sposoban da analiziram te pravne zavrzlame, ali bih rekao, kad od zvaničnih lica u ovom slučaju i u osnovnim slučajima počnu da kruže različite informacije, zvanične, onda je to znak da je đavo odneo šalu i da se tu umešalo i politika i moćnici i tako dalje, da ne nabrajam sve ostalo. Ja lično sam imao jedan takav problematičan slučaj i to sa policijom, na kraju se završio šteta po meni i to je to, pojeo vuk magarca i zdravo đaci.
Dakle, zakoni postoje, sve je to maltene uređeno, samo što ih većina, oni koji treba to da rade, ne poštuju. Suština je u tome. U redu, hvala vam puno, ali evo, valjda je ova emisija dokaz da ništa ne krijemo. Evo imamo advokata zapravo oštećenih u studiju i govorimo konkretno o ovom slučaju. Je li tako? Da li je vaša bila percepcija da je tokom pripreme za ovo suđenje, za početak suđenja, neko želeo nešto da prikrije, da nešto... Kakva je vaša percepcija? Ne. Ne. Dobro. Znači, znate kako, s obzirom da se radi o mladoj sredini, postoje razne glasine. Te glasine mogu da se provere. Na kraju krajeva vidjet ćemo se kako će biti okončan postupak. Možda će ljudi biti u pravu. Da neko je pokušao nešto da prikrije. Za sada ništa nije prikriveno. Ne, tužilaštvo radi svoj deo posla. Prihvatio je moje predloge što se tiče pravnih kvalifikacija. Ako sudski veštak saobraćajne struke utvrdi da se kreće brzinom preko 150 km, to je danas objasnio i zastupnik optužnog akta, tužilac, onda će prihvatiti pravnu kvalifikaciju od 2 do 12 godina. Tako je. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Izvolite. Zovem iz Menošina, opština Menošina i Bogdanovac. Da pozdravim advokata Stojanovića. Dobro. Imate li neko pitanje? Pozdravljam, i to je dobar advokat, i on bi se trebao uključiti u rešavanje nekih naših zakona u Srbiji. Pošto najbolji čovjek koji poznaje zakon u Nišu. O saobraćaju, o svemu, ne samo o saobraćaju. Da. Ja mislim da je to najbolji čovjek koji postoji u Nišu kao advokat i kao čovjek. E dobro, ja pretpostavljam da vas je on zastupao verovatno u nekom predmetu. Pozdrav Toša iz Bogdanovac. U redu, hvala vam puno, da, pretpostavljam da ste zastupali gospodina. Hajde onda da se samo kratko orijentišemo na ovu nasilničku vožnju. Da li vi smatrate kao i drugi stručnjaci, ali pre toga ćemo uključiti jednog gledaoca i to će biti poslednje uključenje. Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Znate šta, samo bih hteo da kažem kolegi, on je zastupnik oštećenog, on je 24 sata, nije tu on kao pravnik. Pustite vi to što je on pravnik. Da nije pravnik, ne bi mogo da bude njihov zastupnik u krivičnom postupku. Znamo, kolega, po zakonu o krivičnom postupku, koje je pravni položaj zastupnika oštećenog. Znači, vi imate ista prava kao i tužilac, sem prava koje on ima kao državni organ, ako se ne varam. Drugo, ja sam lepo čuo da ste rekli da imate razumevanje za tog momka i da on nije imao sreće što je dobio vozačku dozvolu. Na što to liči? Ja da sam na mestu majke, ja bi vam s mesta oduzao punomoći. Ali s mesta. A i vi, Dušica, i vi, vidim, navrćate vodu na tu stranu. Hvala, doviđenja. Hvala. Ne, tamo vam posao. Ja mislim da ste vi to pogrešno razumeli. Zar nismo krenuli od nekih elementarnih stvari u večerašnjoj emisiji? Govorili smo zapravo o brzini kojom se kretao 19-godišnji Nemanja Stamenković. Tako da, znate šta, morate razumeti da recimo u ovom trenutku ja nemam advokata osumnjičenog. Je li tako? A to bi ipak možda trebalo, pa da onda, znači, njih dvojica razgovaraju upravo na tu temu i mi smo samo, znači, otvorili pitanje, znači, brzine, jer će, ukoliko se na kraju ispostavi da je brzina veća od 150 km na sat, onda će kvalifikacija krivičnog dela biti sasvim drugačija. Tamo posla da mi umanjujemo ovu nesreću ili nešto, po Bogu, dva života su otišla. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Izvolite. Teo sam nešto da kažem. Izvolite. Najveću ulogu ko tu igra da bi se odredila neka kazna, to su sami ovi veštaci koji rade veštačenje. Dobro. Teo sam da pitam da li zakon propisuje oduzimanje vozačke dozvole doživotno. I u kom slučaju? Da. U redu. Hvala vam puno. Hvala. Po zakonu o bezbednosti saobraćaja na putevima sa 18 kaznenih poena faktički dolazi do uzimanja vozačke dozvole. Posle toga u roku od 2 godine dolazi do ponovnog postupka polaganja i posledice su sve teže i teže, ponovo koji izaziva česte saobraćajne nezgode. Tako da dolazimo u situaciju da nekim vozačima bude oduzeta vozačka dozvola za života. Ja moram još jednom da razjasnim nedoumicu. Znači, ovde se radi o pravnoj nedoumici. Ovde se ne radi o mom ljudskom stavu da li je neko učinio krivično delo i nije učinio krivično delo. Ovde se radi o pravnom
o pravnoj regulativi saobraćajne nezgode sa učesnicima u saobraćajnim nezgodama koji u momentu nezgode nisu napunili 21 godinu života. Nisam ja to objasnio s ciljem da smanjim težinu posledica. Ja tražim maksimalnih ne 8, nego 12 godina. Ali s druge strane, neko očito nije dobro razumeo i nije pratio emisiju od početka. S druge strane, zakonodavac je omogućio, ako okrivljeni dokaže da je s obzirom na godine života imao neke probleme, da to njemu bude olakšavajuća okolnost, ali samo ako uspe u toku postupka da dokaže. Prema tome, postupak traje, po meni ne postoji nikakav pravni osnov da bi mladić dokazao da je on u momentu nezgode imao neku olakšavajuću okolnost s obzirom da je bio star manje od 21 godine života i da te olakšavajuće okolnosti u toku postupka utiču na smanjenje krivične sankcije iz razloga što se on prvo branio ćutanjem, danas je dao odbranu, nije priznao izvršenje krivičnog dela. Tako da, što se tiče daljeg postupanja, zadovoljan sam sa današnjim glavnim pretresom, zadovoljan sam sa mojim zastupanjem oštećenog i nastavit ću i dalje da branim i da zastupam interese oštećene majke i njene porodice. Tako, i poslednje uključenje. Halo, dobroveče. Dobro, imamo vremena još za jedno uključenje. Ja zaista ne znam zašto su nas gledalci, pojedini gledalci, shvatili kao da smo mi, ne znam, sa druge strane otvorili smo i to pitanje, dakle, vožnje luksuznih automobila, s obzirom na to da je sve češće pojava da deca uzimaju automobile, luksuzne automobile od roditelja, a zapravo nisu uopšte spremni da upravljaju tim automobilom. Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Ovako, samo sam teo, pošto sam ja imao saobraćajnu nesreću i da ne objašnjavamo mnogo. Znači, 150 na sat, a dozvoljeno 60. A krivično delo je učinjeno, a on ga negira. E sad, to dete ili ne znam ja da li je tatin ili mamin, odveden je za Beograd. Zašto on nije ostao kod nas u Nišu da se izvrši istraga dok se postupak traje? Da li zakon propisuje da dođe Vulin i da ga odvede doma? Hvala vam. On je u pritvoru još. U pritvoru je. I dalje je u pritvoru. Znači, on je iz pritvora doveden na suđenje i sve ovo vreme je bio u pritvoru. I dalje je u pritvoru, je li tako? Da, danas je doveden iz pritvora. Dobro, da li mu je problem? I još i dalje, još je u pritvoru. Da, tako da ta informacija nije tačna. Hoćete li na kraju da zaključimo ovaj slučaj, jer evo završavamo emisiju. Gledalci su prilično okivni i očekuju zapravo maksimalnu kaznu. To mogu shvatiti na osnovu njihovog uključenja. Znate kako, ovaj predmet i ova složena krivično-pravna stvar sa ovako tragičnim posledicama treba da bude primer drugim učesnicima u saobraćaju da se ovako ne ponašaju u saobraćaju. Znači da poštuju ograničenja koje su određene saobraćajnim znacima u pogledu brzine i da u buduće kada roditelji posle položenih vozačkih ispita, a normalno da sve to prati zakonodavac, da razmisle i da prate decu kad uveče izlaze u grad i tako dalje i tako dalje. Sve s ciljem da se ovako nešto u buduće ne događa i da ovo bude jedan primer sa maksimalnom kaznom zatvora, nadam se od 12 godina zatvora i zabranom mera bezbednosti od 5 godina upravljanja vozila za određene kategorije, da se u buduće ovakve krivično-pravne stvari saobraćajne nezgode ne događaju. Vi očekujete promenu kvalifikacije krivičnog dela, imajući u vidu da ste svoje veštačenje predali tužilaštvu. Da li ste negde zagovornik u buduće, znači za rigoroznije kaznene mere? Kako da ne. Ja sam uvijek bio zagovornik za strožije kažnjavanje saobraćajnih nezgoda, za normiranje novih zakonskih propisa u pogledu blanketne pravne norme, u pogledu zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima, da sva ta krivična dela i u pogledu samog krivičnog zakonika, da ta krivična dela budu
primer drugim učesnicima u nezgodi kad sednu, kao upravljačima vozila, kad sednu vozilo da razmišljaju o posljedicama, a ne da razmišljaju o posljedicama kada se desi. Onda je kasno. Onda je kasno, tako je. Hvala vam puno na gostovanju u večerašnjoj emisiji. A u nastavku ćemo, poštovani gledaoci, pogledati prilog iz Niškog gerontološkog centra. Naime, od 199 štićenika ovog doma, čak 19 je zaraženo COVID-19, a petoro je sa težom kliničkom slikom hospitalizovano. U odgovoru nadležnog ministarstva stoji da je Institut za javno zdravlje Niš prijavio epidemiju koronavirusa u gerontološkom centru Niš, da su oboleli korisnici koji se nalaze u ustanovi stabilnog zdravstvenog stanja i sa lakšim simptomima. Prema saopštenju koje je Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja dostavilo radio televiziji Belami, Institut za javno zdravlje u Nišu je prijavio epidemiju COVID-19 u gerontološkom centru Niš 24. marta. Od 199 korisnika centra, njih 15 je zaraženo COVID-19, petoro je hospitalizovano, a 10 korisnika je izolovano u specijalnim objektima u samoj ustanovi. Također, prema saopštenju ministarstva i 5 zaposlenih gerontološkog centra u Nišu je zaraženo i trenutno je u kućnoj izolaciji. Gerontološki centar u Nišu je po preporuci Instituta za javno zdravlje preduzeo sve epidemiološke mere i situacija je za sada pod kontrolom, dodaje se u saopštenju Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Ja se iskreno nadam da će se situacija u Niškom gerontološkom centru stabilizovati kako se ne bi dogodilo ono što se dogodilo prošle godine, negde u aprilu mesecu. I ovo je prilog kojim se odjavljujemo, makar za večeras. Vidjet ćemo se ponovo u nedelju u 18:15 u emisiji Odgovorni. Prijatno večer.